Promenili smo se, mi smo povezali, sam rekla da je moja prabaka po tati iz grada koji se zvao, njeni su iz grada koji se zvao Horodok, Gorodok, to je Lavovska oblast. Dobro, oni su govorili ruski i mi mislimo su bili Rusi, a možda su baš neki u prethodnim vekovima Srbi koji su tu došli, ko zna to. Ali to je, Ali mi je genetika slična. pa nego šta, pa, a inače i na celom Balkanu. Pravljeni, pazite, ja opet moram da kažem jednu stvar, nauka mora da istražuje sve i svašta. I kao što je nauka mora da dođe do atomske energije, druga je stvar kako se to zloupotrebi. Znači, odmah da stavim to na stranu. Isto tako postoje, ne možete vi sad zaustaviti točak naučnog istraživanja zbog ljudskih zloupotreba. To je jedan kanal paralelni. Međutim, ovo do čega su došli ovi pipci kriminalaca, koji, kažem, su skoncentrisani, uglavnom to su te razne multinacionalne kompanije koje čine Davos i njihovi predstavnici, tu je uzrok svakog zla. Oni su zapravo isto radili ono što je američka centralna obaveštajna agencija radila sa nacističkim naučnicima i zločincima, ali bili su naučnici. Šta su radili? Čuvaj ga u životu dok ne dobijemo njegova istraživanja. Kad dobijemo istraživanja Mengela i Haima, koja su validna, jer on je radio jako ozbiljna naučna istraživanja, onda ćemo negde da ga ubijemo ili da ga pošaljemo na neku plažu gde će onda dobiti srčani udar ili nije bitno. Ali prvo ga sačuvaj da vidimo šta je radio. E, isto to sad rade ta Davos grupa. Oni uzimaju najveća istraživanja tih naučnika, genetičara. Ima dosta Rusa tu na tom polju, hemičara, biohemičara, i onda daj da vidimo šta oni sve znaju, pa da to neko oni ostanu u životu dok mi to ne dobijemo, pa mi to kad budemo mogli da zloupotrebimo za ovu agendu Roberta Malthusa, onda ćemo mi njih posle srediti, bombardovati i tako dalje. Oni ne znaju šta rade. Jedan, dobro, Fauci je malo bliži nauci. Bill Gates je kreten. Mislim, da se razumijemo, ljudi misle da je on neki genijalac, on je kreten. Ljudi, on je stvarno kreten. On možda nešto IT zna, ali ima 10 puta jače stručnjake. Nauka, medicina ne zna ništa, psihijatrija ne zna ništa, ekologija ne zna ništa, nutricionizam je kao hrani ništa ne zna. Znači, to je jedan parazit, trilijarder, parazit koji nije u nauci. Burla je direktor finansijski, ništa, mislim, ni on nije naučnik. Ova Lajen veze nema s naukom. Znači, to su sve u stvari šarlatani. I ti šarlatani zloupotrebljavaju prava naučna istraživanja, genetičara, biohemičara i tako dalje. Oni su uzeli taj program kako da to zloupotrebe. Njihovi sinčići kao ove Nuland, ne znam, ovo sve, svi Bajdena i tako dalje, svi ti sinovi koji su išli da rade te laboratorije, jer Ukrajina je cela bila laboratorija. Ukrajina je cela laboratorija. Zato ja, meni nije jasno kako ljudi mogu da brane nešto što ne postoji. Ukrajina nije ni postojala, to je A da li tragično. ste primetili tu vezu? Logička Da li vez. to sim, da li postoje neki simptomi da svi ljudi koji su bili pristalice ovoga C19, da su danas pristalice Jeste, Ukrajine? pa to je uzročno-posledična veza. To nije samo statistička visoka verovatnoća. Ja mislim Apsolutna da je to verovatnoća. logička veza. Da, jedan, da je to logička veza. Jer oni isti su im finansijeri. Isti su, jer ja sam u početku rekla da je ta C19 priča je bila priprema za rat. C19 priča nije bila priča o zdravlju. Zdravlje je uzeto kao taoc. I ovi razni glupaci u Srbiji koji su kao, oj, pa ne znam, sa maskom, kao, joj, ne znaš koliko je to ozbiljno. Pa ova Satko što je ministarka, ona je, mislim, ja sam nju znala kao pristojnu ženu, ona mene sretne u ovom parku pre, ono, 2 godine kad je to bilo, sva zabrađena. Joj, ne znaš koliko je to ozbiljno. Kaže, skini bre to šta glumiš. Dobro, mislim, nek radi šta radi. Ja navodim nju jer je ona manje glupa od njih. A zamislite ove budale koji su sve vreme, pazite, nisam ni ja imala nikakve dokaze. Nemo što imate dokaze. U martu 2020. nismo imali dokaze. A čoveče, imaš intuiciju kliničku da te lažu, bre. Kako to, pa, kako možda budeš lekar kad nemaš kliničku intuiciju? Pa ko si ti? Pa ti ne opravljaš stoj, frižider, ti opravljaš ljudsko biće. Znači, oni nemaju ni, oni nemaju ono što je svaki vrač imao u Rusiji, zato kažem vrač.
Znaš šta je lekar? Pa moraš da imaš intuiciju prvo. Ja vidim čoveka, odmah znam da li je truo, da li je bolestan, da li je lud, da li je... Pa posle proverava. Oni nemaju ni to, oni su i kao jo. A u stvari, sve je bilo fata morgana. Da ne kažem one reči što deca vole, foliranje, jer sve je bilo to. Medicina je uzeta kao taoc. Samo ova banda oko tog što ima tri slova u imenu, oni su znali, oni su kriminalci, oni su znali da su dobili pare da lažu ljude. Oni su od početka premeditirano lagali. I to treba uzazid sve. Nekve ljudi ne shvate pogrešno, ja pozivam da... Za njih je smrtna kazna. Ja vam kažem, ti ljudi zbog kojih su mnogi umrli, koji su svesno premeditirano lagali, za njih je smrtna kazna. I tačka. Tu nema više, vraćamo se na to. Tu nema rasprave. Oni su znali šta rade. Znali su. Nema ono, oprostim, nije znao šta radi. Znao je. Ovi drugi su budale. Ovo kao priča, bole, stavi tamo, skini, stavi vizir, maska, idite ljudi u dovraga. Ovo je bila priprema za rat. I kogod je znao, zašto sam ja odmah govorila... I kad je počeo rat, tad je nestalo. Tako je. Tako je. Što bi se reklo, jedno drugo podrazumeva, jedno drugo implicira, kako kažu logičari. To je ta priča. Ali ko je od nas video da je to pripremljeno? Pa mi koji znamo istoriju. Mi koji znamo istoriju. Naravno, srpski narod je nekad znao istoriju. Pa znamo istoriju životno, jer svakom je neko ubijen, da li u ovom logoru, u onom, svi smo stradalnici. A ja sam znala Milgramov eksperiment. I mene Teša pita šta je ovo u martu, 10. marta me je pitao, 20. šta je ovo, dolazi, ja rekao ovo eksperiment Steli Milgrama, šta je to? Pa rekao, to vam je test do koje mere se ljudi boje. A zašto test? Pa zato što se sprema novi rat. A kakav rat? Pa onaj tamo na KTV kaže, gde vi vidite rat iz Renjanina? Gde vi vidite rat, od mene pita. A ja njega kažem, posle su skinuli tu emisiju, ja kažem, gospodine Dikiću, gde ga vi ne vidite? I on me onako digne obrve, šta ova priča sad? Evo ga rat svuda. Znači, pazite, ko zna istoriju, ne mora da ima dokaze, ali ima intuiciju. Nećeš me prevariti 5 puta, moji su stradali od nacista, mene nećeš prevariti. Zašto varaš ove jadne decu kojima nije transmisija napravljena, hajde ja njih još i razumem, oni nisu krivi, njima nije preneto šta je rađeno. Ali taj koji je lagao, koji je dobio pare od grupe F da ovde maltretira ljude, koji su nabavljeni, ona tamo monstruozna šefica u Batajnici i ono ljude, pa to sve treba streljati. Pa to treba suditi na smrtnu kaznu, oni su znali šta su radili. Samo ako se pojavi na sudu, naravno na sudu Srbije, u Srbiji nema sudova. Da vidimo mi posle ovih priča u Evropi šta će s njima da bude. Se pojavi da kaže, samo da kaže nisam znala šta radim, bila sam drogirana tog dana. Samo tad ćeš se izvući, babetino. Znate šta su oni radili? Oni su znali šta rade sa ljudima i kad su ih stavljali na one, ma sve su znali, oni su dobili protokol koji moraju da rade. I u tom protokolu je umrlo više ljudi nego što je trebalo da umre. Ne od nekakvog viruščića, besmislenog, koji ima svoj život, koji, mislim, baš briga njega, imaju oni svoj život u ekosistemu. To je bio namerno dat protokol pogrešan. Jedan deo njih sredi, odnesi ih u veća lovišta, drugi deo zastraši, pacifikuj. Zašto? Pa zato što će biti novo vreme, a novo vreme je priprema za rat. Šta su radili u Evropi? Ćuti, ne izlazi iz kuće, drži to na brnjicu na ustima. Pitaj mene da smeš da odeš u banku. Ja ću ti reći da smeš uvođenje tiranije totalne. Pa kad se uvodi tiranija? Pa to je Vajmarska republika. Sam kod vas pričala šta je Vajmarska republika. Pa uvodi se pred rat. Znali su mnogo ranije, jer već u knjizi već Bžežinskog je rečeno da... Posle Vajmarske kreće nacizam i sukob. Ali, hoću da kažem, rat u Ukrajini je već predviđen u knjizi Bžežinskog, jer on je rekao morat ćemo da uzmemo Ukrajinu, znači svi to znaju koji su čitali knjigu. Ali kad je počela operativa i priprema 2008. Čim je Wall Street pao, pa ste imali ono -777, pa -666, ste vidjeli onu sliku? Mislim, ono ko da je Bog poslao one cifre. Posle tog su oni rekli, brzo, novi rat, gde ćemo rat? U Galicija, ajmo tamo, ne možemo na Balkanu, Srbi su skoro bili u ratu, ajmo tamo. I to je 2008. su počeli pripremu. 2009. ide swine flu, prva priprema za rat. To je priprema za rat.
swine flu, ma kako god da vi zovete flu, ne flu, to isto nije imalo veze sa zdravljem. Veza sa zdravljem je samo posredna. Znači, zdravlje postoji, naravno, public health, ali njih nije bilo briga za zdravlje, nego uzmi medicinare korumpirane, tad je ovaj stupio na scenu u Srbiji i ona jadna žena koju su žrtvovali da bi toga spasli. Oni su tada radili program laži, samo je ona bila naiva, naiva spram onoga što kreće 2017. 18. i 19. A to je bilo samo pripremi populacije na to da se umire, da mora da se umire, da mora da bude dosta kovčega limenih, kako su oni govorili, da mora da bude kesa, da na autopsiju ne pitaju šta je. Hiljade mrtvih po ulicama. Da bome, jer će se i onako... Groblja će biti mala. I to je bila mentalna priprema za fizički rat. Za fizički. Znači, to je priprema za rat u Ukrajini, odnosno u Ukrajini, u nepostojećoj Ukrajini, u Galiciji. To je bila priprema za rat. I tu sam vam rekla da svaki program tiranije ljudi, a šta je ovo bilo nego tiranije od 3 godine, jeste u stvari uvertira rata. I narode, kad god vidite da počinje maltretiranje, mučenje, policijske represivne metode, zatvaranja, znajte da se otvara rat. Da li tu i tamo ili vamo, nije bitno, danas je sve povezano. Jer to se radi godinu, dve pre nego što izbije fizički rat. A kad izbije fizički rat, onda imate 500 mrtvih svaki dan kao danas tamo i onda Maltuzijanci trljaju ruke, evo, zaradili smo ponovo, još smo malo smanjili planetu. Ljudi moraju da znaju da je zdravlje, medicina su potpuno zloupotrebljeni u programu rata. I to je uvek bilo, jer lekari su jedina populacija koja je možda bude represivna. Ne policija, policija to ne zna ni šta radi, ima neki pendrek, neko mu kaže uradi to, nema pojma šta je uradio. Ali ako nije običan lekar, ako je naučnik, ako je pravi DR, ne, DR nisu lekari, lekari su lekari. DR je onaj koji ima doktorat istraživanja nauku, ako je pravi DR, on zna šta radi. I ova grupa sada psihijatara, mojih kolega u svetu, koja pomaže Lajenovoj da napravi nove dijagnoze, da su svi ljudi koji se žale na sekundarne posljedice ovoga bolesni mentalno, ti znaju šta rade. Oni su dobili velike pare da to rade. To su najpokvareniji ljudi. Jeste struka moja, žao mi je što to kaže, najpokvareniji. I sad ću samo time da završim. To je jedina profesija koja može da zameni vojsku i policiju. Jer vi ako kažete tamo, eno, onaj vrišti lud je u psihotičnoj, u akutnoj psihozi, ovi dođu, vežu ga i vode ga. Nema to, ne, vežu ga i vode ga. Ko to možda uradi osim policije? Samo ta naša struka. E sad da vam kažem još stvar. Ova struka koja danas u ovoj novoj agendi pomaže toj babetini nacističkoj da ona kaže da su svi koji se žale na posljedice, na zdravlje ovoga, da su svi mentalno bolesni, to su najpokvareniji ljudi iz naše struke, ima ih u svetu, naši su ih, i zbog tog će se roditi ponovo, kao 70. godina prošloga veka. Vi znate da je 70. godina prošloga veka bio u modi pokret antipsihijatrije. I taj pokret je bio dobar, on je morao da se stvori, jer je on bio reakcija na crnu psihijatriju posle Drugog svjetskog rata i na Mind Control America, na ovaj program. Znači, taj program će ponovo da dođe u novom, jer opet imate bele i crne psihijatre. Beli se ponovo bude i opet ćete imati jednog Bazalju, jednog Lenga, jednog Michela Foucaulta i jedna, eto, malu, moju skromnu Milu negde. Mi koji se borimo protiv zloupotrebe, najveća zloupotreba, ovi koji sad rade.